Salon lepote Maria Lau. Poznajemo sve tajne lepote i rado ćemo ih podeliti sa vama. Kod nas ćete naći sve na jednom mestu. Izlivanje noktiju, muški, ženski i dečiji frizer, profesionalna šminka, nadogradnja kose, brazilsko ispravljanje kose i još mnogo toga. Posetite i naš butik ženske odeće koji se nalazi u sklopu salona. Priđite korak bliže idealnoj lepoti. Salon lepote Maria Lau.